Domu Crvenog krsta Požarevac na konferenciji za medije govorilo se o akciji dobrovoljnog davanja krvi, koja je planirana za 24. oktobar ove godine u prostorijama mesne zajednice Čačelica u vremenu od 9 do 13 sati. Promoteri akcije su građani Požarevca koji se nalaze na rukovodećim mestima državnih preduzeća i lokalne samouprave. Na konferenciji je govorio zamenik predsednika Skupštine grada Požarevca. Ono što treba da znate vi, kako je došlo do toga da Kragujevčani dođu ovde do Požarevca, u mesnu zajednicu Čačelici, naravno učine jedan humani gest koji je takođe važan. 16. aprila 2007. godine, moram da kažem da sam i ja jedan od inicijatora, na predlog predsednika mesne zajednice Erdoglija iz Kragujevca, tražeći jednu od mesnih zajednica koja bi bila njima partner, pre svega koja bi se potpisala povelja o bratimljenju, ja sam nekako predložio Čačalicu, malo sam ličan, ali je to tako, jer su me čini se vezale dve stvari, Šumarice i Čačalice. I to je ono što je takođe važno da se zna. I tada u toj povelji, pored ostalih aktivnosti koje one obavljaju, naravno i ovo što je rekao sekretar, dogovorili su takođe da na ovim humanim akcijama, koje su takođe važne i značajne za one kojima je neophodna ova dragocena tečnost, daju. Posebno je važno to što nam dolazi vojno-medicinski centar, ne važno u smislu da izdvojimo kao instituciju, ali je važno što tamo na ovaj način praktično naši građani imaju priliku da se leče u svim zdravstvenim institucijama u Srbiji. Ja imam razloga da vam se obratim pre svega kao dobrovoljni davalac krvi i u tom smislu želim da pozovem sve naše prijatelje, drugove, oni koji daju pa i oni koji nisu davali, krv da praktično daju, jer na ovaj način pomažemo onima kojima zaista ova dragocena tečnost neophodna. Jedan od promotera akcija je i direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija. Grad Požarevac i uopšte naš Crveni krst, znate da je prvo Požarevac kao grad proglašen za najhumaniji u Srbiji, a naš Crveni krst na čelu sa gospodinom Živuljićem za najbolji i verujem da će i sam odaziv sutra naših sugrađana koji ne žive samo na teritoriji mesne zajednice Čačelica, već čitave teritorije grada Požarevca uroditi plodom i da ćemo imati veliki broj naših dobrovoljnih davalaca. Posebno mi je, zato mi je čast što i ispred javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija mogu da pozovem i radnike ovog javnog preduzeća, jer veliki broj i živi na teritoriji baš upravo mesne zajednice Čačelica, tako da verujem da će i oni sutra se odazvati ovoj akciji. Mi ćemo videti da njihove radne obaveze uskladimo sa time da mogu da dođu i da u ovom periodu kada traje ova akcija daje ovu dragocenu tečnost, jer upravo imamo jednog našeg mladog sugrađana koji se nalazi na Vojno-medicinskoj akademiji i čeka na operaciju i upravo sam malo pre u razgovoru sa gospodinom Živuljovićem čuo da upravo očekuju da ova dragocena tečnost stigne do Vojno-medicinske akademije da bi se obavila operacija. Tako da ovom prilikom pozivam sve da se uzovu ovoj akciji i da pokažemo da smo ponovo najhumaniji grad u Srbiji i da imamo stvarno jednu veliku odgovornost i želju da pomognemo svim građanima, posebno našim u Požarevcu, a i šire, znači, čitavoj teritoriji Srbije.